molim vas sada, za jedan veliki, veliki aplauz, malo pre sam rekao, kraljica naše narodne pesme, za jedno priznanje koje televizija Duga to izuzetno radi, za našu kraljicu Veru Matović, najslušaniju na televiziji Duga, molim vas jedan veliki, veliki aplauz za nju. Hvala Nežo, hvala Srca. Ne bih bila ja da nije vas. U to ime zahvaljujem se prvo vama, a naravno i Dugi koja je zaslužna, jer ona omogućava da se mi zabavljamo, da se gledamo, da se slušamo. U to ime gledajte Dugu u celom svetu, a znam da se gleda. Ljubi vas vaša Verka i Duga i Neđa. Ljubite Verka, Neđa. Hvala srca.